Američka agencija za međunarodni razvoj USAID, Institut za održive zajednice, potpisali su ugovore o dodeli donacije od $636,000 za 16 organizacija građanskog društva u Srbiji, koje su podnele najkvalitetnije predloge za rešavanje problema građana u okviru konkursa koji je raspisan krajem avgusta prošle godine. Direktor misije USAID-a u Srbiji, Michael Harvey, istakao je da su te organizacije odabrane zato što su pokazale volju i sposobnost da rade na promenama u društvu. Na konkursu je najveća pažnja posvećena projektima koji se bave tematikom koja se odnosi na odgovornost i transparentnost organa vlasti, zatim unapređenje socijalno-ekonomskih prava građana kao i unapređenje zaštite životne sredine. Donacije su između ostalih dobili INCES Trauma Centar, Centar za alternativno rešavanje sukoba, Ekološko društvo Helix kao i Biro za društvene istraživanje i Fond Centra za demokratiju. Mi se bavimo zaštitom ekonomskih i socijalnih prava u Fondaciji Centar za demokratiju i ovaj segment tog našeg projekta tiče se zdravih i bezbednih uslova na radnom mestu. Dakle, pokušat ćemo da sa građanima Srbije, sa biznisom, sa lokalnim zajednicama, utičemo na povećanje zdravih i bezbednih uslova na radnom mestu. Biro za društveno istraživanje će ovu donaciju USAID-a iskoristiti za iniciranje bore protiv korupcije na lokalnom nivou. Korupcija se ne može iskoreniti, ali zaista država, a prevashodno društvo i građani mogu da svojim ponašanjem prosto doprinesu da cena korupcije bude visoka. Jer vi ćete samo tako se uspeti izboriti protiv korupcije. Šef misije USAID u Srbiji, Michael Harvey, ocenio je da nevladine organizacije postaju sve više agencije za društvenu akciju. Harvey je poručio da je u radu vlade Srbije primećuje spremnost za partnerstvo javnog i privatnog sektora i da je ohrabren nedavno usvojenim zakonom o udruženjima. Građani mogu da se bave pitanjima koji ih interesuju, poput zaštite životne sredine, nasilja nad ženama, pravima manjina. To pokazuje sazrevanje, odrastanje civilnog sektora. Transparentnost je dvosmerna ulica. Ako ne vladine organizacije traže transparentnost u radu vlade, onda to moraju da obezbede i u svojim redovima. Konkurs Instituta za održive zajednice je deo USAID-ovog programa Inicijativa javnog zagovaranja građanskog društva, čiji osnovni cilj je unapređenje rada organizacija građanskog društva kako bi imale konstruktivniju ulogu u izgradnji demokratske, prosperitetne Srbije na putu ka evropskim integracijama.